svoju kulturu, bošnjačku kulturu koju treba čuvati, našu duhovnost,
da nam to neko ne bi oko razvale, pa da on se ne obeziši, da nemamo da pobiva ništa. To je vrlo važno. Sljedeća poruka da poštujemo ulemu, da volimo i ko, ako ne voliš, ne voliš bar da poštuješ našu ulemu, našu oficijelnu ulemu. Bez obzira koliko ti sudio po svom rezonu. Jer poslanik kaže, ko se sa njima druži, ko da sam se druži. Ko s njima sjedi, ko sa njima sa mnom sjedi. Ko bude njih volio, ko da mene voli i bit će sa mnom ženetom. Znači, cijente, poštujte ulemu. Nemojte odmah šta on zna. Prvo vidi šta ti zna, onda reći šta drugi zna. Čuvajmo ovo jedinstvo kako tako. I daleko nam je važnije jedinstvo nego pamet. Nekad je pamet važna, u ovom vremenu moći mi se više i važno jedinstvo. Ako je pet braće, svi su recimo pametni, a neće niko ni s tim, neće mnogo učiniti posla. Jer su svi pametni, a neće zajedno. Bolje da su malo glupi, a da hoće zajedno. Pa onda i glupost rešavaju vaše. Znači, jače je jedinstvo nego pamet. Jer kada je svak pametan na svakom svoj stranu, onda to je uzvaljivanje. Ne pomaže pamet kad neće niko ni sam. Evo i u porodici. Niko nikoga ne perma, ne benda, tu nema salama kod toj porodici. Džaba je što su svi pametni. Neće zajedno. Ovo je važno i političar, znači da znaju svi mi dan. Da je to važnije nego moji lični interesi, koliko ću ja imati. Pa ide. I da završim, znači, volimo džami, evo ovo, ako ništa ne bar volimo džamiju, slušam skoro jednog avna, govori jedan Allahov rob, dobio infarkt i u bolnici se probudio i doktor je po njega i on kaže, doktorima nemojte vi po mene džaba ništa, ja ću sad pred selu, znači nemojte se boriti, pustiti tehnologija, ovdje materijala, ne treba ništa. I kaže, dok je to govorio, zatvori oči i kaže, ja vidim dženet. Čovjek još nije umro, a vidi dženet. I govori, čuje ga doktor. I tako je preselio gledajući u dženet. Pa je pitao, tada je se doktor zainteresuo, pitao mu je ženi i porodice kakav je ovaj insan bio. Kaže, nije nikad mu jezim prije nikad došao u džamiju. Toliko je volio u džamiju. Pa eto, ne pošto vas, ne treba para, ne treba ulog, nikakvi bankovni računi, ni kapital, samo da volite ovu Božiju kuću, ovo nije kafana ovoj džamije. I to Allah voli, ko bude volio džamiju, bit će u vladu na svim danu i bit će sigurno u dženetu i otiće fino sa ovog svijeta. Pa eto, bar se vešte za džami sa ovim bajerima i sa ovim džumama. Posebno džuma treba da bude trend. Džuma je sedmično sastajanje bajerima, evo godišnjo, hađe je jednom u životu. Pa eto, nek to bude fina poruka da se ne bude ono šta ću samo džami, kada ću drugo stignuti. Stigni se u kafanu, stigni se svukud. Znači, vi pitajte oni biznismene koji dolaze u džami, oni opet stignu i opet rade. Imaju vremena koji onaka ima otići negdje na kafanu, na pečenje i tako dalje. Eto, to je to, znači, oko pola deset koji ima gori, moram ja ponovo gledati na hajatu, to da ponovno zbog ništa nisu dobro čuli. I ovo da opet kažem, nemoj da nema potrebe da se krvimo, jer nije ništa više treći cela da se krvimo sad. Sporo ide i onda jedno ako hoće ota sina ovako, ne previše blisko. Ali ovo je dovoljno, je sela, pjekar, kad se dvojica iskreno rukuju, spadaju s njih grijesi, kod vetru više uvijek se sa drveća. Rukuju, a ne da se krve, nema potrebe tu, kad se neko zadugo ne vidi, eto mu da se krvi. I tako dalje, iz higijenski rada i svega, dovoljna je ruka i nije, evo i za sebe govorim, i zbog sebe to govorim. I brže ide i praktičnije. Ono, kako bi poslani i kako je slavića slitali, bajer je tekabe, Allah, amina, aminkum, da Allah, ukabili sve ovo od nas i da primi sve ovo naše ibadete, naše postave i ove koji dolaze na Bajram na ispost, da im Bog smiluje se, da im otvori srce pa da dogodine posti, da se i oni oženi, da i oni derne kodu džerpe, kako se rekli, pa da osjeti slavost Bajrama u pravom smislu. I oni što baklavu prave za Bajram, i oni su dobri, neki njih ta baklava veže, ali ovo je prava radost za one postače, to je danas dodjela nagrada. Pa da Allah nas očisti, da uputi našu djecu, da izveći bolesne, da spasi ovu Bosnu, i da nas sve zajedno ovako sa našom familijom džennete okroživi. Amin, amin, amin. Svima na bosanski na kraju, Bajram Bajčeva. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah, Allahu ekber, Allahu ekber, wa lillahi alhamd, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah, wa ma zil ard, man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna
بشيء من علمه إلا بما شاء. والحمد لله رب